samo da mi ti ne čekaš. Ćali. Opet imaš te majice koje moramo da blurujemo. Jebe mu mati, šta da radim. Stani bre, skini naočare bre, malo bre. Nemoj, počeo si kao ovaj što ima dugu kosu, jebe. Pa nema njega, sad moram ja. A preuzeo si, izvini, molim. E, tako. I kako si lep očitan za novu sezonu, svaka ti čast. Đole, znači, bio si kod frizera? Pred novu sezonu. Bilo je svuda gde treba, i kod ginekologa, stvarno. I sve jajnike smo pregledali, sve i smo uradili. Kako je dijagnoza? Zdrav ko devojčica, tako divno. Da nema problema. I jel si oran za novu sezonu? Da, naravno, kao i uvek jedno čekam da krene priča. Imao sam tu čast da budem na audicijama u Sarajevu, u Mostaru i u Skoplju i mogu da kažem da će ova sezona da bude ozbiljno zakuvavanje ponovo. Pa ulazimo u ring ponovo, svi ono kao to se zna. Znači, bit će oštro? Još oštrije nego prošle godine. Jer se ispostavilo kao prava stvar, što smo oštriji između sebe i što smo oštriji prema kandidatima, ono što je kvalitet, baš onako se dobro proseje kroz ovaj rešetku i ostane stvarno najbolje. Pa ćeš li pomeniti nešto ove godine u svom žiriranju u odnosu na te... Ne, i dalje ono srcem, i dalje do koske za kandidate, bez obzira čiji su kandidati u pitanju. Moji su naravno nagrabusili, zato što će raditi najviše u odnosu na sve druge mentore. Ja drugačije ne umem, to je neki krst koji sam ja sebi na leđa stavio i to smatram da tako treba da bude. Đorđe, će li biti nekih noviteta, nekih promjena u ovoj sezoni? Nemam pojma, evo ulazimo unutra, šta nam je Sale spremio, ja zaista samo mogu da pretpostavim, bukvalno ništa ne znam. Ni da li se nešto promenilo kad je u pitanju sedenje, ni da li se nešto promenilo kad je u pitanju ono izlazak kandidata, da li su iz rupe, da li nisu iz rupe, da li imamo pregrade, da li imamo zaves ili ostalo isto. Nemam pojma, vidjet ćemo to sad sve. Kakve su bile te vaše čuvene WhatsApp, Viber grupe, tokom leta ste se dopisivali? Ma naravno da smo se dopisivali svi između sebe, onako održavamo kontakt. Kad je situacija da se pomogne, onda se pomogne. Otprilike smo znali gde se ko nalazi, pa ako smo u prolazu, taj koji je bio tu domaćin gde se prolazilo, taj je častio normalno. Bosanac je prednjačio u konjicu, on je častio svakoga ko je prolazio kroz konjicu. Jeste. Manda Bog. Đorđe, mnogo se spekulisalo javnosti o zdravstvenom stanju Saše Popović. Da li vi znate nešto o tome? Sale, to zdravstveno stanje je trenutno takvo da on se neće pojaviti danas, ali ga očekujemo da će vrlo brzo da izađe. On je celu sezonu pripremio majstralno, sve audicije odradio, spakovao je sve emisije, tako da očekujem da se, koliko mi informaciju imamo, vrlo brzo pojavi ovde sa nama. Hvala.